Jako volim da idem sa mamom i tatom u Ideu, jer tamo imaju predivan vrt. Videla sam jednu tetu koja bere salatu. Tata nam je izvodio sveže krompire, a komši je ubrao hrskave šargarepice. Moj drug iz vrtića ovde bere banane. A ja najviše volim mirišljave pomoranđe. Zamirišu nam ceo put do kuće. Što volim voće iz Ideje. A i mama kaže da je jako sveže. Odaberi zdravo, uberi sveže. Ideja, voće i povrće.